Za mene inovacija je napraviti nešto što ranije nije postojalo, što ljudi zaista žele da koriste. Mislim da su inovatori ljudi, oni koji grade nešto što ne postoji uprkos tome što im svi govore da za time nema potrebe. Zanemaruju postojeće puteve rješavanja problema, nego ih sagledavaju na potpuno drugi način. Teško je biti inovator samo u smislu da je teško prepoznati koji problemi su nebitni i koje teške probleme je zapravo moguće rešiti. Definitivno nešto što predstavlja nešto na neki novi način. Ne mora biti baš novo društvo, ali svakako na neki novi način da se to prezentuje. Čini mi se da je to Steve Jobs rekao, connecting the dots, koje možeš samo backwards da uradiš, odnosno moment koji se dešava sada je posledica raznih nekih događaja koje su se desile u prošlosti. Mislim da su inovatori ljudi koji mogu da connecting the dots forward i da oni zapravo vide nešto što mi obično ne vidimo. Mislim da su to ljudi koji su primarno motivisani svojom intuicijom i strašću, ne toliko mišljenjem okruženja. Inovator je osoba koja prepoznaje i uspeva da izvadi vrednost iz razlika. Mora da prihvate razlike koje postoje u okruženju i mora da kod sebe prihvati to da će možda biti različita i da može da nosi taj teret. Za mene je inovacija kada uzmite nešto i napravite ga bolje. Ne morate da budete Nikola Tesla, znači svi mi možemo da budemo inovatori. Jedino što je potrebno jeste da tokom svog života na jednu trenutak malo zastanete, osvrnete se oko sebe, pogledate stvari, prepoznate neke probleme sa kojima se vi redovno suočavate ili vaša okolina i pokušate da ih rešite na neki inovativan, bolji način.